Večeras imamo izložbu naše stare poznanice Nevene Obradović iz Aranđelovca, koja je kod nas nekoliko puta već izlagala što šta, ona je prvenstveno keramičarka, sećate se možda mnogi od vas salona keramike gde je osvojila prvo mesto, pa onda ona njena sestra Tina Zaharijev, one su vrlo, vrlo talentovane. Onda se Nevena okušala i u akvarelima, tamo u onoj maloj galeriji kad smo otvarali. Tako, eto, sve u svemu, ona je ovu izložbu odradila po našem dogovoru i rekla je, ja ovu izložbu posvećujem vladi. I to je bilo fantastično, zato što, da li je to intuicija ili šta god, ali to se nekako poklopilo sa godišnjicom od smrti mog muža, oca ove galerije, Dušanovog tatu. I ja sam jako bila dirnuta tom njenom pričom, tako da eto, ona je odradila tu jako lepu i veselu izložbu Vaskrsenja, koja je jedina nada za one koji više nisu sa nama, da će ponovo biti. Znači, sve oko toga ja sam odradila, dala sam naziv izložbi Simbol života, naravno misli se na jaje, napisala sam tu neku malu recenziju. Kako je u Isusovom vaskrsavanju napisao evanđelist Matej? Pošto minu subota, usvanuće prvog dana nedelje, dođeše Marija iz Magdale i druga Marija da pregledaju grob. Najedanput se zemlja silno zatrese i anđeo gospodnji siđe sa neba i reče ženama: ne bojte se, znam da tražite razapetog Isusa. On nije ovdje, vaskrsnuo je kako je rekao. Pa ne bih više sa tom temom, evo reći ću taj neki likovni deo, kritički deo u vezi izložbe same. U svome radu slikarka se prepušta motivu da je sasvim obuzme i osvoji, a emocijama da stvaraju. Ona slika instinktivno, a ruka vođena iskustvom, slobodno povlači linije stvarajući ekspresivnu silinu poteza. Primetan nemir, vibracije i pokret proizilaze iz neposrednog pristupanja u kojem je boja živa, ona teče. Ritam linija odraz je brzine rada, smislenosti i pokreta, ta svežina i neposrednost donosi lakoću i neopterećenost skice i mi osjećamo sam proces nastanka dela. Pa eto, toliko. Uživajte, molim vas, poslužite se.